koje trenutno nisu sa nama. Dejane, izvolite. Hvala vam, Biljana. Ja bih pre svega hteo prvo vama da se zahvalim što ste nam izašli u susret, što ste se odazvali da podržite celu ovu inicijativu, kao i predavačima koje smo okupili. Ideja za jedno ovakvo okupljanje proistekla je zapravo iz jednog projekta koji mi realizujemo na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, koji se odnosi na uspostavljanje određenih RRI principa, pa između ostalog jedan od tih RRI principa je i otvoreni pristup, odnosno otvorena nauka. U skladu sa tim urađena je jedna manja analiza vezana znači za stanje kada je u pitanju Open Access kod nas. Naravno, utvrdili smo i šta su ti nedostaci. Da bismo napravili jedan početni korak u celoj toj priči, neophodno je znači da prvo pokrenemo celu priču, odnosno institucionalnu promenu. Ta promena mora da se desi pre svega među ljudima, da ljudi to prihvate i da vide zapravo da određene stvari im budu demistifikovane, da bi možda ishvatili u pravom smislu šta znači otvoreni pristup. Pa u skladu sa tim došli smo na ideju da bi upravo ovako jedan manji webinar bio od velike koristi i verujem da će od još veće koristi biti zapravo diskusija koja bi trebalo da usledi nakon ova dva vrlo interesantna predavanja. Ja se još jednom zahvaljujem kolegama koje su se odazvale inicijativi, koji su se priključili ovom predavanju i verujem da će uživati u tome. Zahvaljujem se. Odlično. Hvala vam, Dene, i odmah ćemo sada preći na naše predavače, ili ovo kako sad mora da se kaže predavačice, a to su Milica Ševkušić, koja je bibliotekar u Institutu tehničkih nauka, Srpske akademije nauka i koja je administrator njihovog institucionalnog repozitorijuma, međutim, ona je i deo jednog većeg tima za razvoj repozitorijuma koji radi u okviru Računskog centra Univerziteta u Beogradu, i Milica učestvuje u realizaciji edukativnih programa sekcije bibliotekara i knjižničara Zajednice Instituta Srbije, kao i Zajednice otvorene nauke Srbije, pošto takva zajednica već postoji. Milica je takođe naš nacionalni koordinator za otvoreni pristup pri Međunarodnom konzorcijumu EIFL. Nakon Milice će govoriti Ljiljana Radisavljević, koja radi kao bibliotekar, informatičar u Institutu za povrtarstvo, znači jedna jako institucija koja radi u istoj disciplini kao i većina naših slušalaca danas. Ona vodi naučno-istraživačku biblioteku u institutu i ona je takođe administrator njihovog institucionalnog repozitorijuma. Pored toga, ona radi i obuku istraživača za sve zaposlene u svom institutu i u oblasti sistema razmene i komunikacije u nauci. Zatim, kako da obučava ih i kako da koriste razne izvore naučnih informacija, kako da primenjuju otvoreni pristup, kako da poštuju principe otvorene nauke, autorskih prava, pa sve do pomoći u vrednovanju. Prvo će nam govoriti Milica, koja je već podelila i ekran i sad će još da pređe evo ga u ovaj mod. I Milice, izvolite. Milice? Ja samo moram prvo da pitam da li vama smeta, prvo li vidite moj ekran sa prezentacijom? Da. Ja moram samo da pitam da li vam smeta da prikazujem ovako ili hoćete da idem u ovaj slideshow mod koji mene potpuno izluđuje zato što vas ne vidim. Ajde ovako ćemo, nema veze. I onako vas, sad vas vidim, u redu je. Prvo moram da kažem da ovo predavanje će biti fragmentarne prirode. Danas nećete naučiti sve o otvorenom pristupu što ne znate i što treba naučiti zato što je tema ogromna, mi imamo ograničeno vreme. Drugo, ovde će se podrazumevati da neke stvari znate zato što bismo potrošili mnogo vremena na njihovo objašnjavanje od nule, a ako se ispostavi da nešto od toga ne znate, vi slobodno pitajte pa ćemo objasniti kada budemo odgovarali na pitanja. I drugo, ja ću pokušati da
pomenem neke osnovne pojmove, neke ću i razjasniti, a glavna ideja je da se pokaže kako otprilike otvoreni pristup izgleda u praksi na nivou jedne institucije i demonstracija koju će Ljiljana imati posle, vezana za njihov institucionalni repozitorijum, upravo to ima za cilj da vi vidite kako to sve izgleda uživo, jer tu ima mnogo problema kada je otvorena nauka u pitanju, zato što se koriste različiti termini od kojih neki deluju zbunjujuće, drugi deluju vrlo ovako atraktivno, ali nisu do kraja jasni i kao za rezultat istraživači su potpuno sluđeni od svega toga, ne znaju šta je šta, nije im jasno šta čemu služi i zbog toga možda i razviju vremenom neki otpor prema otvorenoj nauci. Znači ideja je upravo to da mi te neke takve termine danas pretresemo. Pre svega, ja ću objasniti kakvi to tipovi otvorenog pristupa postoje i koje su to boje, jer se uvek govori o nekim bojama, zlatni, zeleni, bronzani, crni, platinasti, dijamantski i slično. To samo po sebi nije jasno i bar meni lično ti pojmovi nisu intuitivni. Zašto je zlatni otvoreni pristup zlatni? Meni to ni dan danas nije sasvim jasno, ali morate da znate da je to jedan termin koji je uveden pre 20 godina i koji jednostavno kao takav postoji, kao takvoga moramo objasniti i zapamtiti da je to to. Vrlo kratko. Pre 20 godina pokrenuta je inicijativa za uvođenje otvorenog pristupa i ideja je bila sledeća. U zapadnom svetu, za razliku od naše sredine, veći deo naučnog izdavaštva je bio takozvani subscription-based model, odnosno model u kom se plaća za čitanje. To je ono što mi za početak moramo da razumemo. U Srbiji u to vreme, pre 20 godina, neki časopisi su još uvek plaćali autorske honorare autorima i plaćali su recenzije, recenziranje su plaćali i slično. I nama je zato malo i teško da shvatimo da je taj sistem na zapadu bio sasvim drugačiji. Kao što je i danas sasvim drugačiji, kao što je nama jasno da je danas sasvim drugačiji. Znači, u tom trenutku pokreće se inicijativa da se to malo drugačije definiše i da ne bude isključivi model to plaćanje, jer to plaćanje to košta institucije dosta i naročito kada se prešlo na digitalno objavljivanje i na pristup posredstvom interneta, to je takođe kostalo dosta, iako možda troškovi infrastrukture nisu opravdavali tako visoke troškove. I tada se stvara jedna inicijativa koja kaže u redu, ako bi sada neko drugi ko nije izdavač pokrio te troškove, a taj neko drugi je obično autor ili njegova institucija ili neki sponzor, znači platio izdavaču da to nešto bude što je objavljeno u otvorenom pristupu pa da svi mogu da čitaju, to bi bio jedan pravedniji model, jer te troškove priznajemo da ih ima, neko mora da pokrije. I to je ono što se zove zlatni otvoreni pristup, znači autor ili institucija plaća ono što se zove APC, znači Article Processing Charge za članak ili book, ako je u pitanju izdavanje monografija, taj model je manje zastupljen, ali postoji. Book Processing Charge, to je ono pitanje koje ste imali u anketi kada ste registrovali, znači to je taj trošak koji neko plaća da bi se nešto objavilo u otvorenom pristupu, a taj trošak obično obuhvata troškove koje jedan izdavač može da ima prilikom publikovanja, znači od, lekture do održavanja infrastrukture i, preloma teksta ili šta sve tu već treba. Izdavači, znači, tu imaju te svoje redovne troškove, institucije i autori, najčešće autori plaćaju taj Article Processing Charge, čitaoci nemaju troška, oni mogu da pristupe bilo odakle, samo ako imaju pristup internetu. I ono što je karakteristika, i to je bitno da zapamtite, ono što je karakteristika ovog zlatnog otvorenog pristupa jeste da to što je objavljeno delo, koje je objavljeno članak ili knjiga, jeste zaštićeno nekom licencom, to su najčešće Creative Commons licence, to je licenca koja egzistira u digitalnom svetu, na internetu i koja zapravo vezuje se za digitalne sadržaje i koja korisniku saopštava na koji način on sada to nešto može da koristi, to delo koje je objavljeno. Sad, pošto nisu svi imali novca i nemaju da plate te troškove objavljivanja, postavilo se pitanje kako onima koji nemaju omogućiti da ipak omoguće otvoreni pristup. I tada je definisani pojam zelenog otvorenog pristupa koji obuhvata deponovanje u repozitorijum teksta.
ali najčešće ne one verzije koja je objavljena, zato što izdavač smatra da on ima, da je tu uložio novac u prelom, u dizajn, u lekturu, korekturu i slično i u samo publikovanje. I izdavač smatra da nije korektno da se sada ta publikacija distribuira, jer on nju i dalje prodaje, on na njoj zarađuje i onaj ko hoće da čita tu verziju koja je publikovana na platformi časopisa, on mora i dalje da plati za to čitanje, nego ona neka prethodna verzija koja je prošla recenziju, koja sadržajem odgovara u potpunosti onoj verziji koja je objavljena, a u kojoj izdavač nije uložio taj dodatni trud i nije imao dodatnih troškova. I to je onda definisano u politici časopisa, koja se zove politika samoarhiviranja najčešće i koja govori o tome koja verzija sme da se deponuje i pod kojim uslovima. Za ovaj pojam zelenog otvorenog pristupa se vezuje i drugi termin koji ste imali u anketi koju ste popunjavali prilikom registracije, a to je embargo period, jer izdavači uglavnom nisu raspoloženi da omoguće da se taj tekst deli odmah, nego zahtevaju da prođe određeno vreme i tokom tog vremena, oni smatraju da tokom tog vremena oni mogu dovoljno da prodaju i dovoljno da zarade na toj verziji koju su oni uredili, objavili, doterali, dizajnirali i slično. I takođe, uz ovaj zeleni otvoreni pristup se vezuje i licenca, Creative Commons licenca, s tim da ona vrlo često podrazumeva uslov nekomercijalnog korišćenja, znači obično se u tim politikama samoarhiviranja kaže ali ne sme na komercijalnu platformu da ide, zato ti radovi obično ne smeju da idu na ResearchGate, čak ni te recenzirane verzije, nego može da ide na nekomercijalni institucionalni repozitorijum ili nešto slično. Čitaoci u ovom slučaju nemaju troškova, institucija autora održava infrastrukturu, znači ona ima troškova oko održavanja repozitorijuma, osim ako se ne koristi neki javni repozitorijum kao što je na primjer Zenodo, o kom će kasnije biti nešto malo više reči, a izdavači nemaju troškova, oni imaju svoje redovne troškove koji se tiču objavljivanja, ali nemaju troškova vezanih za omogućavanje ove vrste pristupa. Znači oni i dalje prodaju to što su prodavali. E sad, tu se javlja pojam, primećeno je odmah kada je definisan zlatni otvoreni pristup da ne naplaćuju svi časopisi sve. Recimo u Srbiji ogromna većina časopisa ne naplaćuje ništa od autora. Ti troškovi se pokrivaju iz nekih drugih izvora. I vrlo dugo, do pre neke 2-3 godine, bila je vrlo aktivna rasprava i tvrdilo se da zapravo taj vid otvorenog pristupa koji se često zvao dijamantski ili platinasti otvoreni pristup i nije neka posebna vrsta, nego je to takozvani zlatni otvoreni pristup, samo što nema, pa se zvalo APC free ili no fee open access i slično. Pre 2 godine je jedna velika studija sprovedena koja se zove Diamond Open Access i koja je zapravo na evropskom nivou, zapravo ne samo na evropskom, Evropa je finansirala, ali na međunarodnom nivou, globalno je sprovedena ta studija i od tada se taj termin ustalio, dijamantski otvoreni pristup, kao nešto što je sada prepoznato i kao nešto čemu se razmišlja čak kako da se pomogne i čak i finansijski. Kod nas u Srbiji se taj vid otvorenog pristupa, iako to ne piše nigde u papirima, ali on se de facto potpomaže kroz ove programe sufinansiranja časopisa, jer većina tih časopisa su dijamantski časopisi, oni objavljuju otvoreno pristup, od autora ne naplaćuju ništa. U tom slučaju, znači, čitaoci nemaju troškova, autori njihove institucije nemaju troškova, a izdavači sami obezbeđuju sredstva, bilo iz svojih institucionalnih fondova, bilo od nekih sponzora i slično, i oni imaju troškove publikovanja, znači sve one troškove vezane za lekturu, korekturu, dizajn i slično, ali i troškove održavanja infrastrukture, digitalne infrastrukture za publikovanje časopisa. Ovde se pominje i jedan sada, odnedavno, novi pojam, bronzani otvoreni pristup. Ja mislim da je on ušao kroz Scopus na mala vrata. Taj bronzani otvoreni pristup u pravom smislu reči striktno gledano ne bi se mogao smatrati otvorenim pristupom, nego je to ona varijanta kada je nešto dostupno za čitanje, ali ne i za drugu vrstu upotrebe. Znači to je ono kada vi imate dostupan sadržaj, PDF je neko postavio svog časopisa na sajt i vi to možete da čitate, ali nigde nema nekakve licence i vi ne znate, odnosno znate da ne smete ništa s tim da radite.
ne smete da deponujete negde, ne smete da delite i slično, a da niste prethodno pitali. Vrlo često ta licenca izostaje ne zato što izdavač to ne želi da dozvoli, nego zato što izdavač ne zna da treba da primeni licencu, ali bronzani otvoreni pristup se sada sve više ustaljuje kao neki termin koji pokriva takve časopise, znači gde je nešto dostupno za slobodno čitanje, ali nema licencu i nije, znači, u pravom smislu otvoreni pristup, gde prava pristupa nisu definisana. Osim ovih vidova, postoji i vama verovatno veoma dobro poznati hibridni otvoreni pristup i to je onaj otvoreni pristup koji se prepoznaje kao, da kažemo, mangupski, nepravedan, nekorektan, gde časopis koji inače nije u otvorenom pristupu, koji naplaćuje pretplatu za čitanje, omogućava autorima da plate za pojedinačne članke ovaj APC, znači ove troškove objavljivanja, i da na taj način se omogući samo pojedinačnom članku pristup. I on se zove, obično se povezuje za ovaj pojam i pojam double dipping, odnosno 2 puta vam neko zavlači ruku u džep, znači jednom da platite čitanje, a drugi put da platite objavljivanje ako hoćete da nešto bude u otvorenom pristupu, jer činjenica je da institucije koje nemaju popust na pretplatu, zato što su neki članci na tu ukupnu pretplatu kada vi, na primjer, pravite veliki ugovor na nivou institucije ili države. I on se zato smatra nepravednim. Posle će biti nešto malo više reči o tome. Takođe, pominje se sve više, ne baš tako zvanično, i crni otvoreni pristup koji zapravo se ne smatra takođe otvorenim pristupom. To je konkretno piraterija, namerna piraterija i slučajna, uslovno rečeno, kada neko deli na ResearchGate-u ili Akademiji Edu ili na Facebooku ili na društvenim mrežama, na sajtovima, blogovima i drugde publikacije koje ne bi smeo da deli, a čućete posle i zašto. I to je u stvari takozvani crni otvoreni pristup, to u stvari se ne smatra, zvanično se ne smatra otvorenim pristupom, ali jeste činjenica da nešto može da se čita besplatno, pa zato uslovno može tako da se zove. Sad, otkud ova cela komplikovana priča i zašto mi sad u stvari o tome pričamo, zašto je to tako složeno i zašto mi sad moramo da vodimo računa o tome šta sme da se stavi otvorenim, šta ne sme, čija prava kršimo i slično. U pitanju je jedna jednostavna logika, linija razmišljanja koju mi često zanemarujemo. To je priča o autorskim pravima. Kada vi napravite neko delo, znači napišete članak, vi ste autor tog članka i vi imate određena prava po zakonu o autorskim pravima koji postoji u Srbiji, koji postoji u svim državama na svetu. Znači, po tom zakonu vi imate određena prava i ta prava su vaša. I ovo sada zapamtite za dalje. Kao autor vi imate određena prava i ta prava vama pripadaju. Ta prava su moralna i materijalna. Moralna prava zadržavate, ne možete da ih se odreknete po našem zakonodavstvu i mnogim drugim, a materijalna prava je nešto što vi možete da ustupite. Sad ovo dobro zapamtite. Prava su znači vaša, autorska, dok vi nešto nekome ne ustupite. Tu postoji sad još jedna stvar, to je prenos autorskih prava. Naprimjer, kada imate dela koja su stvorena u radnom odnosu, vi onda po zakonu, ovo je citat iz zakona, koji se sprovodi, na primjer, u muzejima i nekim drugim institucijama, ali se ne sprovodi uglavnom u institutima, vi imate određenih obaveza prema svom poslodavcu, zato što je poslodavac to finansirao. I tu onda postoje neki sporazumi, dogovori, neki pravilnici na nivou institucije. Kažem, ja ne znam da se u nauci ovo poštuje, bar ne u većini institucija, i često to nije definisano, ali zakon to omogućava. Znači, prava su vaša, ali ako radite u nekoj instituciji, onda tu postoje sad i neki uslovi i institucija može da ima neka prava koja su obično vremenski ograničena. Sad ono što nas zanima, ono što vi radite kada objavljujete kod ovih velikih komercijalnih izdavača, to je prenos autorskih prava, odnosno ustupanje imovinskih prava. I to je ono zašto mi moramo da pitamo časopis. I to je ono što mi sad podrazumevamo kada razgovaramo da je, kako da kažem, kod nas su ljudi toliko naplašeni i toliko su navikli na ovo da oni misle da samo po sebi nešto pripada izdavaču. A pritom zaboravljaju korak prenosa prava. Znači, svi vi kada objavljujete kod Elzevira, kod Springera i tako dalje, vi potpisujete jedan ugovor
ovo je jedna najsvedenija moguća verzija tog ugovora, gde vi zapravo sva ta imovinska prava prenosite na izdavača i time omogućavate izdavaču da on materijalno troši, eksploatiše taj sadržaj dok god ne isteknu autorska prava. Znači 70 godina nakon vaše smrti izdavač ima prava da to eksploatiše. I to je ključni moment zašto mi moramo da pričamo o otvorenom pristupu u kontekstu u kom pričamo, zato što dolazi do tog prenosa prava. I vi onda, ako želite da koristite svoj sadržaj, morate za neke vrste korišćenja da pitate izdavača da li je on saglasan, a za neke čak u ekstremnim slučajevima i da platite. Zato što ste ta imovinska prava. E sad, zašto je to tako? To je tako zato što je sistem vrednovanja takav da vi morate da objavljujete u časopisima koji imaju određene karakteristike, koji imaju određeni rang, po nekim priznatim rangiranjima i slično. Krajnje uprošćeno to jeste tako. Znači vi ste primorani da objavljujete tamo, vaša institucija vas čak ništa i ne pita, ne poziva se na svoje pravo koje ima, što recimo u nekim zapadnim zemljama nije slučaj, primjer na Harvardu, vi morate da zadržite pravo da deponujete u repozitorijum to što ste i ne možete da objavljujete u časopisima koji to ne dopuštaju. Kod nas institucije ne postavljaju takve uslove jer svi smo mi u toj istoj igri gdje vi morate da skupite određen broj bodova u skladu sa određenim principima. Znači ovo je objašnjenje zašto je ta priča toliko komplikovana i zašto mi sad moramo da domišljamo neka rešenja, jer da nije tako vi biste vrlo jednostavno mogli da napišete nekakav članak, da taj članak objavite gde god vi hoćete, da ne prenesete prava, znači da objavite u časopisu koji ne traži prenos prava i da onda to posle delite kome god hoćete, da se to čita, da se to citira i da svako ko hoće to može da koristi. Zbog ovoga vi to ne možete. E sad, Milice, molim? jel možete ipak da izađete iz prezenter moda zato što vam stalno stoji Jeste. Tako da... Podelit ću ponovo. Ne, najbolje da ne budete u prezenter modu. Onda se to neće... I meni je tako lakše, samo da podelim ponovo. Aha, jel sad vidite nešto preko ne? Sad ne. Onda nastavit ćemo ovako, da se sad ponovo eventualno pojavilo, ja ću... Vi recite, nema problema. Ovdje vam je otprilike data jednostavna schema koja objašnjava ovo što sam sada rekla. Znači, ako ste vi zadržali svoja prava, objavili ste u takvom časopisu koji vam to omogućava, vi odlučujete gde će delo biti, kada će delo biti dostupno, gde i pod kojim uslovima će se koristiti. Znači, vi ste ti koji odlučujete koja će Creative Commons licenca ili koja neće biti primenjena. Ako ste ustupili materijalna prava izdavaču, onda morate da poštujete ono što je izdavač propisao. Znači, onda vi možete da omogućete otvoreni pristup samo u skladu sa politikom samoarhiviranja koje definisuje izdavač i ovo je jedna baza podataka, nećemo danas o njoj pričati, to je velika priča, ima link kasnije o jednom predavanju o tome, gde se objašnjava svedeno kako vi sada možete da koristite, koju verziju smete da deponujete i posle koliko vremena, odnosno posle kolikog embargo perioda. E sad, ima slučajeva i takvih slučajeva ima u Srbiji, kada časopis traži prenos prava, časopisi u Srbiji vrlo često traže prenos prava zato što se plaše da će se istraživači, autori predomisliti, pa želeti da nešto sklone. To je možda iracionalan strah, ali bilo je slučajeva zbog toga. To je malo neobično rešenje, ali ima časopisa koji jesu u otvorenom pristupu, ali traže prenos prava. Znači, ako je delo objavljeno u otvorenom pristupu, bez obzira da li ste preneli prava ili niste preneli prava, objavljeno je pod ovom slobodnom licencom, i vi, i treća lica, i izdavač, i vaša institucija, svi smeju to delo da dele pod tim uslovima. I ako finansijer istraživanja zahteva otvoreni pristup, znači u ovom slučaju recimo naše ministarstvo ili još bolje Evropska komisija, jer Evropska komisija i proverava da li ste vi zaista ispunili te uslove, vi onda morate da vodite računa o tome gde ćete to delo objaviti, gde ćete taj članak objaviti. Znači ne možete da ga objavite baš u svakom časopisu, nego isključivo u onim časopisima koji dozvoljavaju da se uslovi ovi koje finansijer propisuje ispune. Ukratko, kako sada vi, na primjer, kada treba da birate taj časopis,
zato što to financijer traži ili zato što vi želite da objavite u otvorenom pristupu, a ne želite da platite previše, želite da časopis ipak ima neki impact faktor, ali da bude pouzdan, da ne bude predatorski i slično. Najpouzdaniji izvor informacija je DOA i to je Directory of Open Access Journals, to je jedan registar časopisa i ne samo registar, nego i agregator, jer tamo možete i da pretražujete i da vidite šta su ti časopisi objavljivali, koji je negde 2014-15. godine krenuo vrlo ozbiljnu politiku restrukturiranja i gde je odlučeno da se samo časopisi koji imaju vrlo jasno, transparentno definisanu uređivačku politiku i dosledno se iste pridržavaju, mogu da uđu u taj registar. Tako da je s te strane, vi ćete naravno naći tamo časopisa koji su možda i sumnjivi, ali možete da ih prijavite, možda naći ćete časopisa koji možda mislite da nisu dovoljno kvalitetni, ali činjenica jeste da u ovoj bazi neko jeste proverio da li časopis ima uređivačku politiku koja zadovoljava sve uslove, a verujte da ti uslovi nisu mali. Znači, što se tiče tih formalnih uslova koje treba da zadovolje časopis po pitanju uređivačke politike da bi ušao u DOA, i oni su čak malo i stroži nego za ulazak u Scopus i Web of Science. To odgovorno tvrdim, detaljniji opisi procedura su potrebni za DOA. I naravno tu možete da nađete, ovo je linkovano, pa podelit ću ja posle linka prezentaciji, možete da vidite da većina časopisa zapravo i ne naplaćuje APC-e. Sad vama može da bude problem to što malo njih ima impact faktor, pa sad je to nezgodno, ali u principu većina ne naplaćuje nikakve troškove objavljivanja. Drugi način da nađete časopis je zanimljiva jedna aplikacija Think Check Submit, gde vam kroz pitanja aplikacija vodi do zaključaka da li je časopis pouzdan ili nije pouzdan i ovdje imate link do jednog teksta koji objašnjava kako možete, kod nas na sajtu Copsona vrlo često možete da nađete informacije o popustima za autore iz Srbije. Copson sarađuje sa EIFL-om, EIFL je međunarodni konzorcijum biblioteka u zemljama u razvoju, i EIFL pregovara u stvari o tim popustima, tako da popusti koje je EIFL ispregovarao su dostupni našim istraživačima i po informacijama koje mi imamo iz EIFL-a ti popusti se u Srbiji ne koriste dovoljno. Negde se radi zaista o tome da i sa popustima su te cene velike, ali većim delom se radi o tome da zapravo autori ne znaju da su neki od tih popusta dostupni, nego plaćaju punu cenu ne pozivajući se na pravo na popust. Jedna druga velika priča koju treba da pratite, a svi vi koji učestvujete u evropskim projektima, za vas je ova priča vrlo relevantna jer od početka prošle godine vas, što bi se reklo, kači, znači primenjuje se i na vas. 2018. godine je donesen plan S, jedna koalicija je napravljena, Evropska komisija je ušla u tu koaliciju, još neke države kao što na primjer Holandija, Francuska, Poljska, Slovenija i slično, gde zapravo ti finansijeri istraživanja zahtevaju od autora da omoguće otvoreni pristup članku odmah i to isključivo pod CC BY licencom. I to se može ostvariti na dva načina. Jedan je tako što će se rad objaviti u časopisu u otvorenom pristupu, znači bilo tako što ćete platiti ili nećete platiti APC, jer ćete objaviti u časopisu koji ne naplaćuje, ali pod tom licencom. Druga je tako što ćete recenzirani rukopis rada deponovati u repozitorijum odmah nakon objavljivanja. Znači čim je objavljeno bez embargo perioda i pod CC BY licencom, mogu odmah da vam kažem da vrlo mali broj časopisa dozvoljava autorima da se ovo ispuni, nego zapravo traže da se vrše neku vrstu pritiska. I naravno časopisi sa hibridnim otvorenim pristupom se ne smatraju prihvatljivim, osim ako nisu ušli u takozvane transformacione ugovore, o tome ćemo drugi put, to je velika tema, ali upravo je to taj moment gde časopisi kažu evo mi smo ušli u transformaciju, možete kod nas da platite, ali to košta 9 ili 11.000 dolara. Tako da je situacija dosta nezgodna i u stvari ako imate sistem vrednovanja koji ne zahteva od vas da bude rad u časopisu sa impact faktorom, onda je sve ovo u redu, imate mnogo mogućnosti. Ako zahteva da imate impact faktor, onda to jeste problem za vas i nije baš jednostavno naći. Ono što je olakšavajuća okolnost da vi možete, naravno kod Evropske komisije, da te troškove objavljivanja uračunate u budžet, pa da onda na taj način to podmirite. I ono što, ovo je isto jedna velika priča, ja sam samo dala link, strategija zadržavanja prava. Znači,
Plan S, u okviru Plana S je razvijena jedna strategija koja kaže autorima, objašnjava autorima kako mogu da zadrže neka minimalna prava koja će im omogućiti da recenzirani rukopis deponuju u repozitorijum. Ovome možemo kasnije, ovo je velika tema i vrlo komplikovana, ja sam sada samo pomenula da možete da pročitate, to je nešto što nas tek čeka. I naravno Plan S, koalicija S je razvila jedan alat za one koji moraju da ispune ove uslove, gde oni mogu da nađu časopise koji zadovoljavaju uslove koje propisuje finansijer. Naših časopisa ima iz Srbije, pa jedan znatan broj tamo, ovih dijamantskih. Što se zelenog otvorenog pristupa tiče, u zapadnoj Evropi se generalno kaže da je priča o zelenom otvorenom pristupu manje više jedna prilično propala priča, zato što repozitorijumi nisu u dovoljnoj meri zaživeli, oni već više od 10 godina imaju repozitorijuma, ne koriste ih dovoljno i slično. Ja bih mogla da kažem da kod nas u Srbiji, uprko svim poteškoćama, s obzirom na to da mi nemamo neke druge vrste infrastruktura, to ne izgleda kao propala priča, naprotiv, meni se čini da ta priča obećava dosta. Naša platforma za otvorenu nauku koja je 2018. godine donesena zapravo propisuje zeleni otvoreni pristup. Nama je ovde bilo jasno da troškove da mi ne možemo da osnivamo fondove iz kojih će se finansirati ta APC, pa da će autori tražiti APC od fondova, to su ogromni novci za nas. Tako da je sama platforma zeleni otvoreni pristup stavila u prvi plan i tu su definisani ti neki uslovi i vi možete da vidite na ovom linku koliko institucija u Srbiji do sada definisalo te politike, pa sad ponovo imamo jedan zamah gde se institucije sve više interesuju. Ovde imamo ja sam napravila jednu interaktivnu mapu repozitorijuma i evo ovde možete, na primjer, da vidite repozitorijume u Novom Sadu i linkove do svih repozitorijuma, podelit ću posle link. Ima ih dosta institucionalnih, neke institucije koriste i neke druge alate, znači evo otprilike to je neki statistički pregled šta koliko DSpace platforma tu dominira. Većina ima repozitorijuma neku transparentnu politiku gde jasno se kaže šta sme da se radi, šta ne i taj broj zapisa je negde između 125.000 i 130.000 ukupan broj zapisa u svim repozitorijima u Srbiji. Nisu naravno svi sa punim tekstom, mada jeste većina i u suštini nije svuda sve u otvorenom pristupu. O tome ćemo posle malo više nešto reći. U repozitorijumu može da se kontroliše pristup, znači ne mora sve da bude u otvorenom pristupu ako ne sme da bude. To je ono što je bitno da se kaže istraživačima jer oni se odmah naplaše. Znači vi ako ne možete nešto da stavite u otvoreni pristup, ne morate da stavite u otvoreni pristup ako to od vas niko ne zahteva, recimo institucija striktno i tako dalje. Dobro je da bude u repozitorijumu, ali može da bude i zatvoreno, da bude dostupno samo vašim kolegama. I ono što je karakteristično za Srbiju, procenat radova u otvorenom pristupu je veći u humanističkim, društvenim humanističkim naukama, naročito u humanističkim, što je potpuno atipično u poređenju sa Evropom, gde je situacija potpuno obrnuta. Poljoprivredna se dosta dobro kotira po pitanju otvorenosti, zato što tamo veliki procenat radova sa konferencija i u časopisima u otvorenom pristupu. Naprimjer, mnogo bolja je situacija nego u biologiji ili u hemiji, gde je možda 30% taj stepen otvorenog pristupa u repozitorijumima. Sad šta da radite ako nemate institucionalni repozitorijum, nemate načina da ga napravite, nemate novca, nemate uslova? Pa postoje neke opcije, recimo mi imamo institute, Biosens je napravio grupu, svoju kolekciju u jednom javnom repozitorijumu, Zenodo. Zenodo je repozitorijum koji je CERN podigao zahvaljujući finansiranju Evropske komisije. On je otvoren za sve. Vi možete svoje sadržaje da deponujete tamo, bukvalno svako može da deponuje bez problema. I institucije koje, evo recimo Institut za onkologiju i radiologiju je isto to uradio i oni deponuju ne samo ono što je vezano za evropske projekte, nego i neke druge rezultate. I to je potpuno legitiman način da vi omogućite otvoreni pristup. Naravno da je mnogo elegantnije ako imate svoj repozitorij, imate mnogo više opcija, ali ovo je za početak sasvim dovoljno. Ovde imate link do jednog predavanja malo dužeg o tome kako Zenodo se koristi. Naprimjer, ETF koristi Zenodo i u nastavi za deponovanje nastavnih materijala. Sad, šta su ti motivi neki za uspostavljanje institucionalnih repozitorijuma, zašto to u Srbiji sada izgleda kao neka priča koja može da uspe? Ono što su institucije prepoznale, to je bolja vidljivost. Često ti institucionalni sajtovi nisu sjajni, institucije imaju ograničena sredstva za promociju svog istraživanja i sad ti repozitorijumi koji su
I o tome možemo kasnije kada budemo pitanja i odgovore imali reći nešto više, jer je isto i ta priča složena i dugačka. Repozitorijumi su kao infrastruktura u IT smislu zgodni za povezivanje sa nekim međunarodnim infrastrukturama i onda oni omogućavaju diseminaciju, vidjet ćete to posle, diseminaciju rezultata istraživanja, a da vi zapravo imate samo taj inicijalni trud uspostavljanja repozitorijuma i stavljanja materijala u repozitorijum, a da ne morate ništa više praktično da radite, ti će se rezultati dalje diseminirati. I onda je to našim institucijama veoma zgodno, tako da taj repozitorijum nije kao u zapadnoj Evropi, on ne ispunjava samo tu jednu funkciju da omogućimo obavezni otvoreni pristup, nego on ima mnogo funkcija. Primećeno je da ti sadržaj, i vidjet ćete posle primer, veća citiranost se obezbeđuje. Drugo, svi su ti rezultati, možete da postignete da su oni svi na jednom mestu, da vi sami imate bolji uvid u produkciju, da pošto su oni javni i drugi imaju bolji uvid u vašu produkciju i naravno možete da ih koristite za razne vrste evidencija i izveštaja, to će Ljilja posle pokazati, pa i prilikom izbora u zvanje i slično, a onda ovo usklađivanje sa politikama otvorene nauke i ta obaveza koju je ministarstvo kod nas uvelo je zapravo na listi tih motiva, leto smo radili jedno istraživanje među bibliotekarima, na listi tih motiva ono je relativno čak nisko u odnosu na ove druge neke prioritete. I to je ono što je u stvari dobro, nije bitno koji su motivi, važno je da ta priča može da uspe. Sad kako to u praksi funkcioniše ako imate repozitorijum, ko šta tu radi? Institucija je zadužena za uspostavljanje repozitorijuma, institucija je dužna da usvoji neku politiku otvorene nauke, da uvede tu obavezu i da kaže kako će se kontrolisati sprovođenje te obuke, ko će to da radi, ko će da podseća, ko će da vrši pritisak i slično. Istraživači su oni koji su dužni najčešće da redovno deponuju svoje rezultate u repozitorijum, jer oni te rezultate imaju i to nije, taj sam proces deponovanja nije težak. I naravno da se ne očekuje od istraživača da oni sad to urade tako pedantno kao bibliotekari, znači bitno je da daju tačne podatke i te neke osnovne podatke. Bibliotekari su oni koji treba da edukuju istraživače kako da se snađu sa tim repozitorijom, sa tom infrastrukturom. Bibliotekari uvek proveravaju i verifikuju to što je uneseno u repozitorijum, ispravljaju greške, dopunjavaju metapodatke i slično, jer nije dobro da se pogrešni podaci vide i taj stepen provere u repozitorijumu mora da postoji. To je recimo ono što je u Zenodu dosta teško sprovesti, ako koristite Zenodo. I najčešće u institucijama su bibliotekari ti koji deponuju izdanja institucije u repozitorijum, na primjer ako imate neke monografije koje ste objavili, pa onda je lakše da njih centralno deponuje bibliotekar nego da sad, ako istraživača jedan autor u redu, ali ako je tematski zbornik, pa lakše da to uradi bibliotekar. Evo sada primjera iz jednog repozitorijuma, sad zamislite ovako, mi deponujemo publikacije. Međutim, ono što je sad za vas bitno, zašto je ovaj primjer izabran za neke evropske projekte, vi ćete imati obavezu da deponujete i istraživačke podatke. Mi još uvek nemamo u većini repozitorijuma prave istraživačke podatke, one tabelarne podatke, merenja, softveri i svašta, ali da bismo ohrabrili istraživače, počeli smo da deponujemo ono što oni objavljuju kao supplementary data, kako bismo napravili jednu kritičnu masu tih dobrih primjera, da se vidi kako to izgleda. I ovo je, na primjer, iz mog institucionalnog repozitorijuma, jedan takav supplementary data, to su u stvari ti dodatni podaci koji idu uz članak. Oni mogu da budu u otvorenom pristupu, jer se za njih prava ne prenose na izdavača. To je jedan PDF napravljen zato što su to neke slike dodatne i slično. I pogledajte sada kako smo mi to povezali ovde sa člankom u stvari, sa različitim verzijama članka. Na ljudski čitljiv način i ovo je na mašinski čitljiv način. Znači ovo je ista informacija data na dva načina. Ovde je naveden projekat u okviru kog je nastalo taj članak, pa samim tim i ti rezultati. Ovde možete da vidite licencu. Sad obratite pažnju na ovo ovde, ovaj handle ovde uvećani. Vi svi znate šta je DOI. DOI je perzistentni jedinstveni identifikator koji se obično koristi za članke. I on je dat u vidu nekakve URL adrese u stvari, koja je uvek ista i koja uvek vodi do tog članka određenog. Mi u repozitorijima ne koristimo DOI zato što je DOI skup. Znači, dodeliti DOI to nije besplatno. Mi koristimo handlove koji apsolutno isto funkcionišu, vrlo slično izgledaju i istoj svrsi služe sasvim
na odgovarajući način kao i DOI, ali smo omogućili, prvo što su oni jeftiniji čak i kada plaćate handle, a mi smo zahvaljujući saradnji sa GRNetom, grčkim kolegama iz Grčke, uspeli da ovo obezbedimo čak i besplatno. Znači, ovaj komad ovde podataka, takav kakav jeste, zadovoljava sve one fair principe koji se pominju u projektima, u zahtevima projekata, evropskih projekata. Oni su u nekom repozitorijumu, oni mogu lako da se nađu, obogaćeni su nekim metapodacima, imaju neke ključne reči, identifikatori svi bitni navedeni su tu, ORCID-evi autora su navedeni, imaju licencu i u krajnjoj liniji imaju ovaj jedinstveni identifikator. Znači, ovo je primer kako se to može uraditi u institucionalnom repozitorijumu i kako se mogu ispuniti ti fair principi koje Evropska komisija zahteva, koji mi sad nećemo ovde objašnjavati jer je to mnogo teorije, a obično se vrlo teško ta teorija razume i primeni. Ovo izgleda tako izgleda kada se to primeni. E sad, ono što je za istraživače bitno, istraživači vole da znaju da li neko to koristi ili ne koristi. U repozitorijumima vi često imate i neke module koje omogućavaju praćenje posjećenosti. Pa evo ovde možete da vidite koliko puta je neko ovo otvorio. Ja verujem da je taj broj tih puta veći nego na sajtu časopisa gde obično niko to i ne otvara, nego svi preuzmu članak. Znači mi možemo da pratimo ko iz kojih zemalja taj sadržaj posećuje. E sada, to je jedan sloj. Drugi sloj je ovaj isti sadržaj je sada dostupan i drugde, ali da mi nismo ništa posebno tu radili osim nekog inicijalnog povezivanja sa drugim infrastrukturama. Ovo je evropska infrastruktura OpenAIRE gde se zapravo prati u kojoj meri su ispunjeni uslovi otvorenog obaveza, u kojoj meri je ispunjena za evropske projekte. Znači tu se slivaju svi ti rezultati iz cele Evrope i ovaj zapis je preuzet iz našeg institucionalnog repozitorijuma. I ovde piše da je on posećen 198 puta, zato što OpenAIRE vuče tu statistiku iz našeg repozitorijuma, a dodaje i ono koliko puta je on posećen ovde na OpenAIRE. I ovde vrlo lepo vidite i projekat i odakle je preuzeto i sve vrlo jasno i to se desilo preko noći da mi nismo ništa tu ručno radili. Takođe, ovaj isti zapis je vidljiv i u Google Scholaru, što je istraživačima posebno bitno. Dostupan i može da se veže za profil istraživača, on mu se zapravo pripisuje sam, da on ne mora ništa da radi, ne mora da ga dodaje, samo zato što su naši repozitorijumi povezani sa Google Scholarom. Ovo je Bayes, je još jedan agregator međunarodni, jedan od najvećih. Ovo vam pokazujem zato da biste videli one relacije, one veze, ljudski i mašinski čitljive, kako su sve te veze ovde preuzete. Svi su ti linkovi sada ovde preuzeti. I u jednom potpuno drugom sistemu. I gde on sad ovde može, taj drugi sistem ih obogaćuje nekim dodatnim ključnim rečima i nekim dodatnim informacijama koje sad na osnovu mašinskog, na osnovu alata određenih digitalnih on uspeva da izvuče kroz text and data mining. Ovo je drugi, to je treći sada agregator, isto međunarodni, ja mislim da je ovaj trenutno i najveći po broju zapisa, gde je takođe ovaj isti zapis preuzet. I sada ako imate u vidu da je ovo jedan ne članak, nego jedan mali doprinos, jedan supplementary data koji je dat, onako i koji je sahranjen u tom časopisu, koji verovatno niko ne bi gledao, mi smo sada, zahvaljujući repozitorijima, to propagirali i mnogo više ljudi može da vidi i kao što ste videli iz one statistike, ljudi to u stvari i gledaju kada im je dostupno. A kada imate članak, onda oni to i citiraju. Mi u repozitorijumima isto postoji mogućnost da se ugrade određeni alati, određene aplikacijice, widgeti ovde u ovom slučaju, koji pokazuju koliko puta je nešto citirano i mi, na primjer, u repozitorijumu možemo da vidimo koliko puta je ovaj rad citiran u jednoj novoj citatnoj bazi Dimensions, u Scopusu i u Web of Science, a ovde možete da vidite i ovu alternativnu metriku, altmetrik, gde možete da vidite da je čak ovaj članak citiran, ovaj ovde, citiran, pomenut u 4 neka videa i ta videa čak nemaju veze sa naukom, ali zanimljivo je, autori vole da znaju i tu informaciju da neka šira javnost koristi te njihove sadržaje. Znači da pominju se u vestima, pominju se na Twitteru, mogu da se pominju u javnim politikama čak, što je nešto što je već istraživačima i bitno kada pišu svoje naučne biografije. To je ono što repozitorijum omogućava.
Takođe, evo ovo je primjer kako repozitorijum povećava citiranost. Ovo je članak koji je objavljen 2012. godine i tada je on objavljen, ovde možete da vidite da je čak ovo skenirano, znači nije čak ni PDF, jer časopis u to vreme izlazio samo u papiru, nije bio dostupan online nigde. Mi smo to skenirali, pošto autori nisu preneli prava na časopis, pa smo smeli to da stavimo u repozitorijum. Stavili smo u repozitorijum 2013. kada je moj institut prvi put osnovao repozitorijum. Pogledajte koliko puta je taj članak citiran. Ovih 103 sigurno ima i duplikata, ali pogledajte 50 puta u Sokopusu, 48 puta u Web of Science. To je članak iz časopisa M52 koji verovatno nikada niko iz belog sveta ne bi video da mi taj članak nismo stavili u repozitorijum. On je napisan na engleskom, vrlo je zgodan, fin članak, ali evo vidite da se on citira. Znači on sasvim sigurno ne bi bio citiran da nije bio dostupan u repozitorijumu. Također što se tiče vidljivosti istraživača, i ona je bolja, zato što vi kroz repozitorijum možete da povežete ovaj sada jedinstveni ORCID ili ORCID ili kako ga već izgovaraju, različito se izgovara, ovaj JMBG u stvari za ljude koji, kao što je DOI, na isti način funkcioniše kao što DOI funkcioniše za članke i druge sadržaje, s tim da ovde imate jedan profil istraživača na toj ORCID platformi i ovde možete da vidite, ja sam baš dala primer iz jedne oblasti, ovo je publikacija koja je objavljena samo u papiru, koja inače nije dostupna ni u jednoj drugoj bazi podataka, ni na jednom drugom mestu osim u repozitorijum i naravno sad u onim agregatorima, ali prvo je omogućen pristup kroz repozitorijum i ova autorka je povezala svoj ORCID profil, pogledajte, ovi svi linkovi su iz repozitorijuma. Ona je znači dala u svom profilu i u svojoj bibliografije dala linkove iz repozitorijuma. Ovi podaci su preuzeti iz repozitorijuma, ne automatski, nego poluautomatski, to će vam Ljilja može kasnije da vam pokaže, i lepo se linkuje. Znači ovde postoji link iz repozitorijuma ka njenom profilu, ovde postoji link iz njenog profila ka samom repozitorijumu. Ovo je takođe primer, znači ove iste autorke, pogledajte, ovi su svi njeni radovi, to su uglavnom radovi koji nisu sami po sebi objavljeni online, koji su prvi put objavljeni online u repozitorijumu, vi možete da vidite da se oni čak i citiraju, to je muzikologija, znači to nije oblast gde je ta vidljivost dramatično velika kao u hemiji, gde je u stvari ovo jedan bitan kvalitativni iskorak i vidite da ovi svi PDF-ovi u stvari vode do repozitorijuma. Znači neko ko želi to da nađe, može da čita i može da citira. Sada ja najavljujem koleginicu Ljilju Radisavljević iz Instituta za povrtarstvo u Smederevskoj Palanci. To je primer repozitorijuma koji je iz oblasti koja je vama bliska i ona će vam sad baš reći neke korisne stvari kako vi možete da primenite ovo naše iskustvo da biste poboljšali svoju vidljivost. Hvala ti, Milice. Dobar dan svima i od mene. Drago mi je što danas imam priliku da vam pokažem kako izgleda naš repozitorijum. Mi smo uspostavili repozitorijum u junu 2001. godine i da kažem još smo uvek novi u svemu tome, ali ipak uspeli smo da ga iskoristimo na razne načine i da već, iako smo recimo od juna krenuli, već u decembru iskoristili smo ga i za godišnje izveštaje i za razne druge stvari. Evo, ja ću vam navesti kao neki primer kako može rad sa konferencije da se bolje vidi kako je u ovom repozitorijumu. Naime, Institut za povrtarstvo je u decembru 2021. organizovao jedan naučno-stručni skup koji se zvao Biotehnologija i savremeni pristup ugajanju i oplemenjivanju bilja. Sada, mi smo mogli, recimo, kao i kad se to dešava obično, kad se održavaju ovakve konferencije, da, recimo, zakupimo jednu platformu, pa na toj platformi da postavimo PDF ovog zbornika, pa da istraživači skidaju taj PDF, da ga koriste. Međutim, mi smo to uradili na jedan mnogo bolji način. Znači, kreirali smo u našem repozitorijumu jednu kolekciju koja nosi naziv ovog našeg simpozijuma. U toj našoj kolekciji stavili smo pojedinačno sve radove objavljene u
našem zborniku. Znači nije samo stavljen ceo zbornik kao jedan PDF dokument, već je svaki rad tretiran kao poseban PDF u okviru te kolekcije i obrađen je posebno, znači svaki rad. Imamo naslov rada na srpskom i na engleskom, imamo apstrakt na srpskom i na engleskom, to su ti takozvani metapodaci koji treba da prate svaki rad. Imamo ključne reči, isto i na srpskom i na engleskom, imamo izvor, dakle ovo je jedan rad sa konferencije, imamo projekte koji su, gde su rezultati prikazani u ovom radu nastali sa tog projekta, imamo naravno ISBN i šta još imamo, šta je važno? Imamo taj handle o kome je Milica močas pričala, koji je taj identifikator, taj link koji će vas uvek odvesti ka ovom radu. Rad smo stavili u otvoreni pristup, videli ste sada kada sam kliknula, otvorit će se ovaj rad, onda sačekat ćemo malo da se otvori, pa dok se to otvara ja ću vam pričati dalje. Dakle, evo imamo ovaj katančić, rad nam je u otvorenom pristupu, možemo da mu pristupimo preko ove sličice, možemo ovde preko ovog punog teksta. Naši autori su povezani sa svojim link ID-evima, oni koji imaju, sa ORC ID-evima, oni koji imaju. Imamo licencu za naš rad i za uopšte za zbor. Molim? Će biti bolje sad. Sad ću da probam da drugačije malo pojačam internet ako budem uspela da podelim sa telefona internet, da vidimo da će biti malo bolje, jer smo tako juče imali taj problem pa smo ga tako rešili, pošto sam podelila ovaj internet sa telefona. Jel bolje malo sad? Dobro. Ja nisam sigurna da krči kod Ljilje. Ja ne čujem nikakvo krčenje. Možda je ipak kod mene. Važno, sad ću samo da pokušam da se prebacim na drugi internet, pa se nadam da će biti bolje. Ne znam sad da li ste me čuli, ja ću da ponovim onda. Dakle, imamo ovde jedan rad iz našeg zbornika, imamo ovde sve metapodatke koji treba da prate jedan rad, imamo naslov na srpskom, naslov na engleskom, apstrakt na oba jezika, ključne reči, izvor, projekti koji su povezani sa ovim istraživanjem koje je prikazano u ovom radu, imamo rad u punom tekstu, imamo podatak o tome da je rad u otvorenom pristupu, imamo sve autore, svi autori koji imaju ORC ID, njihovi ORC ID-evi su povezani sa ovim radom, imamo podatak o tome da je u pitanju konferencijski prilog i da je u pitanju objavljena verzija, imamo podatak o licenci, to jest kako možemo i na koji način koristiti i citirati ovaj rad koji se ovde nalazi i evo sad se meni otvorio link, znači preko ovog linka ili preko ove sličice doći ćemo do celog rada. Pravilo je to da se uvek stavljaju prve naslovne strane zbornika i onda prelazimo na sam rad i evo imate ovde ceo rad u otvorenom pristupu. Zašto je ovo interesantno? Vi ovako obrađen ceo jedan rad obično imate u časopisima. Retko kad će se desiti da, na primer, jedan rad iz zbornika nekog bude na ovaj način obrađen. Imate ceo zbornik na internetu, pritom i koji ne prate metapodaci. Na ovaj način
nam se posreći. Izvinite sad za ovo, pa ćemo da vidimo, a da se nadamo da će biti sada bolje. Ipak je neprijatno da se sluša ovako. Nisam vidjeli nikakva pitanja. Slobodno napišite ovde u chatu, jer je onda to posle mnogo efikasnija diskusija nakon toga, ako pitanja već postoje u chatu. Evo sad se Ljiljana ponovo priključila. Ako me primite ponovo. Sad kažite mi. U redu, ajde probajte. Nadam se da me čujete. Ja vas čujem. Žao mi je, stvarno, ja nemam, obično mi je ovde signalizira kad je internet loš, a sad ne dobijam nikakve... Izvolite sad, nastavite, sad je dobro. Dakle, ono što sam htjela da kažem je to da je sada ovaj članak, ovaj rad u zborniku vidljiviji i samim tim je veća mogućnost da će on biti citiran, veća će mu biti citiranost. Šta sad još sam želela da vam pokažem, kako još na zgodan način možete iskoristiti repozitorijum kada su u pitanju razni izveštaji za izbore u zvanja, godišnji izveštaj i tako dalje. U samom repozitoriju postoji jedna aplikacija koja se zove, dodatna aplikacija koja se zove Autori, projekti i publikacije. I ta aplikacija, ja se nadam, se čujemo sada? Ja moram da proverim, ali sad sam već izgubila. Čujemo i jako dobro čujemo. Ova aplikacija nam daje nam neke dodatne informacije o autorima, projektima i o publikacijama u okviru jedne institucije. Imamo sad recimo jednog autora koji je zaposlen ovde kod nas u institutu i ako uđemo na ovaj link njegov, vidjet ćemo ovde podatke o tome koliko je on objavio radova, na kojim je sve projektima učestvovao sa svojim radovima. Ovde imamo izlistano sa strane po godinama radove koje je objavio i po nekim M kategorijama, uglavnom kad su u pitanju časopisi. I sad recimo ukoliko bi ovaj autor želeo da piše neki izveštaj za svoj neko više zvanje, mogli bismo da izaberemo godine koje želimo da prikažemo u njegovom izveštaju i da izlistamo vrlo lako celu njegovu bibliografiju preko nekog bibliografskog alata. To ću vam posle pokazati kad uđemo u publikaciju, to ću u stvari odmah pokazati. Kad uđemo ovde u ovo publikacije, sad ja dobijam neku informaciju da mi je nestabilna internet veza. U redu je, samo pričajte. Možemo recimo, evo sad ću vam konkretno pokazati. Trebalo je da pišemo izveštaj o radu za ministarstvo za 2021. godinu i u okviru tog izveštaja trebalo je dati bibliografiju. Ja sam recimo ovde ušla na 2021. I tu imam popis svih 77 radova koje su naši istraživači objavili u 2021. Ja ću znači samo jednim ovim klikom na ovome izvesti ovaj dokument negde na svoj kompjuter, sačuvati ga. Preko aplikacije koja se zove Zotero, koji je jedan bibliografski alat, ne znam da li ga koristite, ako ga ne koristite za preporuku je, ja ću da uvezem ove podatke u ovaj program, na ovde dugme import i odabirom svih ovih, vrlo lako, create bibliography from items, copy to clipboard i samo jednim pastom izlistaću celu bibliografiju svih istraživača za ovu 2021. godinu. Tako možete da uradite i kada su u pitanju izveštaji za izbori u naučna zvanja, znači u velikoj meri skraćuje proces pisanja bilo kakvih izveštaja, sve imate na jednom mestu. Ukoliko neko želi recimo da citira bilo koji članak, i to sam recimo zaboravila da vam pokažem vezano za pojedinačni članak, vrlo lako ovde može da izabere citatni stil i da samo ovo prekopira i da citira taj članak.
Kada je u pitanju ORCID, ja sam samo da bi svojim istraživačima pokazivala kako da koriste ORCID. U tim nekim radionicama otvorila sam jedan svoj i kad možete, recimo, uđete na određenog autora i uzmete njegove radove, sve koje je on do sada objavio, prekopirate na isti onaj način koji sam vam malo čas pokazala i vrlo jednostavno ovde u ORCID-u uvezite te radove u ORCID i sve to povežete vrlo lako i jednostavno. Mislim, mi smo veoma zadovoljni i veoma srećni što smo uspostavili repozitorijum i mnoge koristi smo od njega do sada imali. Eto, toliko od mene. Ok, uz male smetnje, ali stigo smo i nadam se ipak da je svim slušalcima bilo ovo razumljivo i da su čuli po nešto novo. Sada ćemo da otvorimo diskusiju. Ja ovde nisam primetila baš nikakvo pitanje, ali možda neko želi da se javi za reč, pa da na taj način postavi neko pitanje. Dejane, vi ili neko? Aha, izvolite. Aleksandra Mišan sa Instituta za prehranu. Čekajte, ja sad vas ne čujem, možda neko čuje, ali ja ne. Sad ja ne znam. Mi čujemo. Ja vas čujem, da. Da. Čujemo vas. Zahvaljujem se Ljiljani naravno i Milici na lepom predavanju. Samo sam htela da pitam Ljiljanu, jeste nešto uradili po pitanju deponovanja podataka na repozitorijumu? Mi nismo još uvek radili, kao što sam vam rekla, mi smo tek uspostavili, takođe planiramo i da deponujemo sorte naše, ali još uvek smo u koordinaciji sa RCUB-om, uradit ćemo to nam je u planu za ovu godinu sigurno, ali još uvek nemamo iskustvo u postavljanju istraživačkih podataka, o tome može Milica više da kaže. Hvala. Jel hoćete da vam kažem ili imate nešto specifično? Da. U principu, što se podataka tiče, tu je situacija mnogo komplikovanija. Vi kad imate publikaciju, bibliotekar uglavnom zna šta da radi s tom publikacijom. On zna da je opiše i bez vas. Samo mu od vas treba taj PDF. Znači, ako hoću da deponujem samu publikaciju, ja to mogu. Što se podataka tiče, to je komplikovanija situacija zato što bibliotekar da bi vam pomogao, on mora da razume šta vi radite. Bibliotekar nije dužan da ima ta znanja vezana za vašu oblast, a s druge strane zahteva se i vaš veći angažman. Znači vi morate da razumete šta vi treba da uradite. I tu je ta komunikacija između bibliotekara i istraživača konstantna, zapravo neophodna. Ja sam imala slučaj kod mene u institutu, neću vam pokazivati zato što su ti podaci zatvoreni, ali imala sam takav slučaj da su koleginice htele da počnu da nešto deponuju i šta smo mi uradili? Mi smo imali prvo jednu seriju razgovora gde smo razgovarali o tome koji su to podaci, koji tipovi podataka, koje vrste eksperimenata oni rade, koje vrste merenja primenjuju, šta su od toga podaci, šta nisu, na kojim mikroskopima to slikaju, koje numeričke tabelarne podatke imaju i slično, koje simulacije imaju i slično. Onda, u kojim formatima su ti podaci? Onda šta oni zapravo hoće s tim podacima? Da li ti podaci smeju da se otvore ili ne smeju da se otvore? Pa je se ispostavilo da ne samo da podaci ne smeju da budu otvoreni jer je istraživanje u toku, nego su i metapodaci prilično rečiti, pa nije zgodno ni da metapodaci budu vidljivi dok to nije objavljeno. U evropskim projektima sva ta objavljivanja se vezuju za nakon objavljivanja podataka se obavezuju za nakon objavljivanja publikacije.
Znači, mi smo sada počeli od početka. Da su publikacije već objavljene, mi bismo makar meta podatke stavili da budu dostupni, a podaci možda i ne bi dok se ne eksploatišu. Znači, to je bila jedna serija razgovora i onda smo rekli, dobro, napravit ćemo jednu kolekciju, pa će ta kolekcija imati podkolekcije, pa ćete vi meni te formate deponovati, meta podatke ćete definisati tako i tako, vrlo je teško tu, po meni je najveći problem su meta podaci, kada je deponovanje podataka u pitanju. Jer vi kad imate publikaciju, vi znate šta su meta podaci, vi imate, ih date. Meta podatke u slučaju podataka istraživačkih mora da proizvede istraživač. Njemu bibliotekar može da pomogne, ali istraživač mora da ih proizvede. Šta je to? Znači, mi kad smo krenuli bilo je, pa to je uzorak 1 iz eksperimenta 2. To ne znači ništa. Znači, tu mora da piše koji je jedinjenje, koji metod, koji pokušaj, u kom kontekstu i slično. Pa mora da ima i neki kratak opis, makar rečenicu 2, pa mora da bude naveden uređaj na kom je to urađeno, pa vreme kada je to urađeno, pa nešto što kontekstualizuje te podatke. Tako da u suštini to je sve izvodljivo, mi se još uvek učimo, na primjer ja nemam dovoljno istraživača koji su zainteresovani za podatke, jedini način da se to nauči jeste ta konstantna saradnja i konsultacije gde ćemo mi jedni druge pitati i gde ćemo baš to proizvoditi neke primere koji su dobri, gde će neko moći da dođe i pogleda, evo ovo se ovako radi, ovako se to deponuje. Tako da u suštini ako imate neke podatke, ne snalazite se s tim, možete da se javite, da vidimo šta je. Ja volim da diskutujem o tome zato što je to jedini način da dođemo do neke prakse dobre. Imamo jedan drugi primer i to mogu da podelim i da pokažem. U humanističkim naukama su podaci drugačije definisani nego u prirodnim naukama i obuhvataju mnogo toga u stvari više. Na primjer, fotografije su u humanističkim naukama su i fotografije istraživački podaci ako su snimljene na terenu. Neki rečnički korpusi su takođe podaci, istraživački podaci, ako ih vi skupite na jednom mestu. Znači, tu je mnogo je komplikovaniji, ali u suštini ima nekih tipova podataka gde je ta obrada mnogo lakša. Recimo fotografije. Balkanološki institut je imao jedan projekat i oni su rešili da te fotografije deponuju. To su fotografije sa terena, one još uvek nisu javno vidljive, bit će vidljive kada se završi projekat, znači pod embargo periodom su. Kada budu vidljive, bit će vidljive pod ovom licencom i ono što smo mi uspeli je da se da neki naslov, da se da neki osnovni opis. U slučaju ovih zapisa vođa istraživačkog tima ima pristup da može da sama ove podatke dopunjava. Recimo tu bi sad bilo idealno, pošto su nadgrobni spomenici u pitanju, da se ovde doda i neki opis tih natpisa ili sami natpisi i slično, znači to može dalje da se obogaćuje. Ono što je bitno, mi smo sad nedavno, su oni krajem godine objavili rad gde su te podatke citirali. Znači oni su citirani u publikaciji i navodi se link iz repozitorijuma i ovde ima preporučeno citiranje, kako se to na primjer citira, ovo je neki citatni stil koji oni uglavnom koriste, kako se citira i u taj citat je uključen ovaj handle, znači koji je zapravo perzistentni identifikator, isto kao DOI, i na osnovu kog će uvek ova fotografija moći da se nađe. To su ti neki naši prvi pokušaj. Ono što sam pomenula, to su uglavnom supplementary information, one su dosta dobar primer za vežbu. Imamo celu kolekciju, hemijske fakulte trenutno toga ima najviše. Ono što je nezgodno kod tih istraživačkih, tih supplementary information, to su formati, to nisu odgovarajući formati. To što je neko zalepio par tabela u PDF, to nije ok, to ne treba tako da bude, ali šta je tu je i mi njih tako deponujemo i povezujemo. Veoma je bitno da povezujete te podatke sa publikacijama, znači da ta informacija u repozitorijumu gde deponujete, čak ako koristite Zenodu, Zenodu je veoma dobar za to, tamo ima ceo jedan blok koji se zove Relations, gde vi možete da uspostavite, to je ključno u celoj priči, da bi se pratila citiranost, iskorišćenost,
To je ključno i to je veliki problem zato što ovo što sada može da se nađe u Zenodu od tih podataka, što je obaveza, ja mislim da se još uvek ni u Evropskoj komisiji to ne proverava kako treba, to je nabacano i to nije upotrebljivo i nije urađeno kako treba. Pošto je Ljilja pomenula tehnička rešenja, ja imam nekoliko, to sam htela da pokažem isto. Tehnička rešenja, ako na njih se ne odnosi, mislim ne odnosi se ova platforma kao obaveza, ona mogu da budu i zatvorena. Mi, na primjer, imamo ovde, kolega je želeo da ima link ka tehničkom rešenju, samo šta sam ja ta tehnička rešenja, ok. Ovo tehničko rešenje nije javno dostupno, ali ono ima isti ovaj handle i može da se citira i ovde je dat neki opis. Tako da sorte se na sličan način mogu deponovati. To je glavno pitanje bilo sa institucijama koje se bave istraživanjem u oblasti poljoprivrede, je to bilo. Mi imamo nešto što komercijalizujemo i mi ne želimo da to se bude javno dostupno, ali želimo da se negde vidi, ovo je način. Znači, taj neki dokument konačni može biti zaključan, a da ovo sve ostalo bude opisano metapodacima. Ništa, hvala vam. Čak i Fond za nauku i na svojim projektima traži da se objavljuju otvoreni podaci. Sad mi je drago što je zaista i tu baš i kolega Miroslav koji ovde prisustuje, smo pričali na koji način to da zadovoljimo. Za sad ništa. Za sada Zenodo, slobodno. Napravite community, odnosno grupu u Zenodu, kolekciju i tamo slobodno možete da deponujete. On je vrlo dobar za podatke. Sasvim dovoljno dobar. Važi, hvala vam. Dobro, evo stiglo je u chatu jedno pitanje da ja malo pojasnim šta sve otvorena nauka podrazumeva. Dakle, zato što danas smo uglavnom o otvorenom pristupu, o open accessu, a open science, otvorena nauka, obuhvata mnogo više toga. Danas je najviše bilo reči o otvorenom pristupu publikacijama i ostalim stvarima i nešto malo je rečeno o otvorenim ovim istraživačkim podacima, znači onima koji su prikupljeni tokom istraživanja. Malo je spomenuto i otvorene infrastrukture. Otvorene infrastrukture znači to je ona podrška istraživanjima, recimo repozitorijumi su otvorene infrastrukture. To je nešto što pruža podršku istraživanju, a otvorene su zato što omogućavaju razmenu podataka. Ja sam tamo dok je Milica govorila napisala niko od ovih naših repozitorijuma nije išao pa sad u open air deponovao podatke. Nije, nego stavljaju u svoj repozitorijum, a infrastruktura je ta koja treba da obezbedi da se ti svi podaci o publikacijama, datasetovima i slično, redovno harvestuju u tu evropsku infrastrukturu. To je recimo primer otvorene infrastrukture. Otvorena infrastruktura je čak i ORCID. Makoliko se to nekome činilo otkud sad ORCID infrastruktura, jeste. Zašto? Zato što neko mora da održava taj registar ORCID-a. To je dakle na međunarodnom nivou. U otvorenu nauku takođe spadaju svakako softver otvorenog koda, open source, otvoreni hardware, zatim otvorena evaluacija i ja mislim da sve nas to čeka u narednih nekoliko godina, da sve ove delove otvorene nauke polako primenjujemo i kod nas. Ja se nadam da već sledeća naša platforma, državna ova koju će doneti ministarstvo, će mnogo više toga obuhvatiti nego ona prethodna kada je težište bilo na otvorenom pristupu, a podaci su samo pomenuti. Sada će to biti, nadam se, mnogo više. I evo sada imamo i da se... slabo se čujem. Da li ću ja sad ovo da ponovim? Da li ste me čuli ili ne? Dovoljno jasno. Ja sam malo pojačala, pa možda... Pa dobro. Ajmo da vidimo, evo ga, Milica. Ako treba da se ponove, vi javite, pa... Milice, izvolite.
Dobar dan, hvala vam na prezentacijama i na vremenu koji ste izdvojili. Ja bih htjela da vas pitam, sad se u poslednje vreme pojavljuju časopisi koji objavljuju samo podatke i one preprint verzije radova, znači radova koji su u radnim verzijama, koliko sam ja shvatila. Pa sam htjela da vas pitam, i one isto zahtevaju određene plaćanja, određene sume novca da bi se ti podaci i radne verzije radova objavili. Pa prosto ne znam ni sama da li, ako mi objavimo na taj način podatke, pa želimo posle izvesno vremena da objavimo rad iz tih podataka, da li je to, da li imamo etičke probleme ili ih nemamo? Ja ću odgovoriti na ovo je često pitanje, vrlo često. Jel me čujete dobro? Bilo je pritužbi da, ovako, problem etike kod objavljivanja nečega što je već objavljeno se zapravo završava kod toga da li ste vi naveli da je to objavljeno ili ne. Znači vi u principu možete nešto i 5 puta da objavite, ali ako ste kod svakog ponovnog objavljivanja naveli da je to već bilo objavljeno i u kojoj formi, to je u redu, ako časopis to prihvata, većina ne prihvata. Znači problem tog ponovnog objavljivanja je to što časopisi to ne prihvataju i to što sistem vrednovanja to ne prepoznaje. Znači mi ovdje imamo 2 problema, jedan je etički, vrlo je etički objavljivati preprintove i publikovati podatke. To je dobra praksa, ali koji su sad problemi na koje vi možete da naiđete? Ima časopisa u Srbiji, skoro svi časopisi, zato što akt o uređivanju časopisa tako kaže, da se prethodno neobjavljeni radovi objavljuju u časopisima. Ima časopisa dosta koji ne prihvataju ono što je prethodno objavljeno kao preprint. To što je preprint, to je neka nerecenzirana verzija, preliminarna, koja prolazi kroz neku vrstu javne recenzije na toj platformi, bilo tako što neko na platformi piše komentare ili tako što autor dobija neki feedback pa na osnovu tog feedbacka pravi jedan rad koji će biti bolji i kompleksniji, koji će biti zapravo jedna druga verzija, drugačija. Veliki časopisi međunarodni su svoje uređivačke politike ažurirali i sve više njih prihvata to nešto što je objavljeno kao preprint, ako je obogaćeno, i prihvata i mora da se naravno navede da je objavljeno kao preprint i oni čak preprint ima svoj doj, članak ima svoj doj, ta 2 doja se povezuju da se zna da je ovo prethodna verzija. Znači sada već postoje i tehnička sredstva da se to reši. Kod nas konkretno u Srbiji je problem taj kako bi ministarstvo to tretiralo. Ministarstvo te preprintove još uvek ne prepoznaje. Vi ako ste imali preprint pa ste objavili članak u nekom stranom časopisu koji ima impact faktor, vama se taj članak uredno računa. Ako časopis nije pravio problem što je to preprint, sve je u redu. Preprint nikom ništa, stoji tu gde jeste. Neće vam ministarstvo uzeti preprint za zlo. U nekoj drugoj zemlji vi biste dobili bonus bodove zato što ste objavili preprint, zato što ste nauku učinili transparentnijom. Znači, ako je to kod nas prošlo celu proceduru i stiglo do časopisa, bezbedno i časopis ima impact faktor, vi kao u onom tradicionalnom sistemu imate bodove od toga. Ako ste probali da pošaljete u časopis koji ne prihvata, to će biti odbijeno. Recimo, većina srpskih časopisa će takav rad odbiti. I to je problem. Srpski časopisi bi rado promenili te politike, ali prosto ne znaju kako bi ministarstvo na to odreagovalo. Znači, etički problem ne postoji dok god vi transparentno navodite šta je gde objavljeno. Gde ste objavili podatke, gde ste objavili prvu verziju, gde ste objavili drugu verziju, sve je okej. Drugi problem je problem bodovanja i vrednovanja, šta važi, šta ne važi u lokalnom sistemu vrednovanja. Evropska komisija će vam verovatno vas nagraditi na neki način zato što ste objavili preprint, srpska nauka vas neće, ministarstvo vas neće za to nagraditi. Vrlo je, mislim, odgovor je u stvari vrlo grub i u osnovi jednostavan. Hvala vam. Je li ima još neko pitanje ili ćemo polako da završavamo? Dejane, a ćete vi neku reč za kraj?
Pa ništa, ja bih samo još jednom da se zahvalim ovim predavačima koji su zaista se potrudili pored svih problema da i ograničenog vremena da što kraće i što sadržajnije zapravo predstave celu tu priču oko Open Accessa. Ja bih samo iskoristio još jedno pitanje, konkretno, evo, sa čime smo se mi susreli na Poljoprivrednom fakultetu. Ideja je bila da se udžbenici koji se sada nalaze na sajtu, da se oni na adekvatan način stave u neku vrstu repozitorijuma i tako dalje. Nekako shortcut ka tome, najbolji shortcut ka tome je bio Zenodo. Međutim, onda smo došli u situaciju da Zenodo podrazumeva određenu licencu, Creative Commons licencu, to je, čini mi se, BY licenca, i to se naravno kosi sa onim što piše na samim udžbenicima, da su sva prava zadržana od strane izdavača, da je zabranjeno to i to. Tako da bi zapravo korak ka tome da ti udžbenici budu vidljivi na pravi način i vrednovano, i ta vidljivost bude vrednovana, zapravo podrazumevala da oni moraju ponovo da se reizdaju u okviru sada neke nove licence. Tako da sad ja ne znam, eto, možda vi možete da nam tu malo rastumačite tu situaciju, jer ne bismo hteli da sad ulećemo da to sve guramo u Zenodo, a onda da odjednom postane problem sa neke pravne strane. Zenodo ne nameće CC BY licencu, vi možete da birate licencu u Zenodu. Možete u Zenodu čak i sa... Ja to nisam uspeo. Čak pogledat ću, ali možete čak da u samom Zenodu možete da stavite da nešto bude i zatvoreno. Ne, možete staviti da bude zatvoreno, ali isključivo morate da šerujete pod određenom licencom. Ali ne mora biti... Ja sam mislio da može da se bira licenca, međutim ne može. Sad ću ja da pogledam, jer ja sam deponovala nešto sasvim sigurno što nije pod CC BY licencom. Tako da u principu bi trebalo da može. Hajde, ovo ćemo offline rešiti, da ne zadržavamo ljude. Poslaću vam ja mailom instrukciju kad nađem, ali u principu različite licence su podržane u Zenodu. Ne mora da bude nužno CC BY licenca. Da. Ok, ja sam konkretno imao takav slučaj gde smo to pokušali, možda ne bi bilo loše onda da direktno pokušamo. Mailom ćemo, da. Dobro, ja vam se zahvaljujem. Ako još neko ima pitanja, evo prilike još, pa ako ne, da onda predlažem da završavamo. Naravno. I to što vas dvoje budete razmenili posle da dođe i do drugih, ovo u vezi sa Zenodom i tako. Samo evo našla sam primer, evo podelit ću ekran da vidite, znači ovde je na primer licenca koja je najsličnija onoj All Rights Reserved. Ovo je jedna konferencija bibliotečka koja se organizuje u Pančevu i oni da bi dobili DOI deponuju u Zenodo svoje radove. Pogledajte, ova licenca ovde je Attribution Non-Commercial Non-Derivatives. To vam je licenca koja je najsličnija licenci All Rights Reserved, znači tu knjigu koju biste vi stavili, neko može da skine i da čita, može da je stavi negde drugde pod tom istom licencom, ali ne može ni da je proda, niti bilo šta slično. Znači to vam je vrlo slično licenci All Rights Reserved. Znači ne mora CC BY. Ok, onda, jer kod mene je jednostavno bilo, taj deo nije bilo moguće promeniti. Sad ne znam zašto, možda ima veze sa profilom na Zenodu ili ne, ali eto, ajde, to ćemo pokušati da vidimo o čemu je stvar. Dobro. I ja sad standardno da završim, biće da je ipak bilo dosta zanimljivo. Mi smo počeli sa nekih 44 učesnika, završili smo s 42, što znači da je ljudima valjda bilo zanimljivo kad su uložili svoje vreme u ovo. Evo, mi smo toliko imali da kažemo i da vas sve ohrabrimo da praktikujete otvorenu nauku, bez obzira da li to finansijer zahteva
ili ne, zato što otvorenost i javnost u svakoj društvenoj oblasti, pa i u nauci, sigurno doprinosi boljitku svih nas. Sve vas lepo pozdravljam i želim vam da nam se ovo proleće koje nam je danas došlo nastavi, iako neće. Važi. Prijetno. Doviđenja.